Ćuti, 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 Sanja, nešto, ćuti. Jao, kad ću da vidim Beograd moj. Kad sam ušao ovde, još kad je Tito umro sam ušao ovde. Koja to godina bila? 80. 80, 44 godine sam ovde. Promenio se moj Beograd. I moj knez se sigurno promenio. Znaš, su pričali još onda Beograd na vodi da će početi da prave. Da li su ga napravili? Kalemegdan, da li još uvek? Tamo je sigurno. Tamo je 100%. Da li je Zološki vrt tamo? Možda i nije, možda su neki izgradili neki tržni centar. Možda sad u tom tržnom centru neki majmuni rade, krokodili, jo, vidi kako se trza, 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 šutira, vidi. Smeje se, gleda, vidi, vidi, lepo mu. Ćuti, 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 priči dalje, ćuti. Kako jedva čekam da vidi moj knez Mihajlovu, a ko zna na šta to sad liči? Tu su nekad i automobili prolazili tu, sad ne verujem, sad je to šetačka zona. Ko zna šta je to sad tamo? Za Kalemegdan mora da je tamo, sigurno. Automobili, trolejbusi, sve živo prolazilo. Knez Mihajlovo mojo. Sad ne verujem. Kestenje se prodavalo. Kukuruz pečeni. Oni klovnovi, mađioničari. Na sred moje Knez Mihajlovo. Ko zna šta je sad to tamo? Dobro, još ovu sezonu i možda još 15. godina da budem ovde, pa ću da izađem da vidim. A, šta? Šta je bilo? Šta je bilo? Ma sanjam, repustite me. Lepo mi je. Lepo mi je da sanjam. Pustite me.